I posvima ljudima su na epizodi danas sa nama je, to jest uvek sa nama Andreja. U današnjoj epizodi radit ćemo Q&A. Jej. Da. Čitat ćemo, ovo je specijal za 10k inače. Da, Za 10 suba, znači ono specijal za 10 suba, stvarno je to onako, brate, mislim. Ali dobro, za 2 nedelje nama je 10 suba odlično. Pa pogodio si 2 nedelje. Tako da... da. Sad ću ja da pročitam pitanje, samo sekundu. Ne, ja ću da čitam. Ajde ti jedno ja. Ajde. Ok, prvo pitanje, hoćete li snimati svoj setup tour? Možda, ali opet ja sam, ne znam, skeptičan sam oko toga, ne volim je nešto te snimke, svoj setup tour, svoj room tour, mada vjerovatno hoćemo kad nam ponestane ideja za snimanje. Iskreno, kad budemo malo poboljšali sve setupove, to jest ja kupujem novi monitor i da. Ja treba da sredim kanalicu. Iskreno, imam oko 5 kablova, brate, iza. I malo da sredim, meni je inače sve ok, samo treba da sredim kanalicu, pošto znaš kako mi je, iznad monitora mi je TV, treba da sredim tu kanalicu. I to je to. Da, dobro, sljedeće pitanje, može specijal za 10 suba, Q&A, to sad radimo. Inače, ako ćete snimati pitanje, da li ćete nekada da snimate room tour? Pitanje, hoćemo, najvjerovatnije, to jest ja, ne znam za njega. Pa, moguće da ćemo snimati, čak i ja možda budem snimao, to pošto ono kad nam ponestane ideja, zašto da ne? Da, sljedeće pitanje, da li ćete nekada praviti neke challenge zajedno kad prođe korona? Najvjerojatnije da, hoćemo praviti challenge, zato što content, aha. Šta? Ti si ti probao da iskopiraš Nixu? Ne. Koji Nixa? Lol. What the fuck? Okej, klipa bilo je malo pitanja, ali dobro. To je to što se tiče klipa na studio video, a mi se vidimo sljedeće. Samo želim da kažem još nešto. A to je da nam ispod ovog videa pišete pitanja. A mi ćemo na tada odgovaramo, pravit ćemo još jedan Q&A. Naravno, ne sada, ne odmah sada, ali pravit ćemo ga kad tad. Dobro, to je to što se tiče klipa na studio video, a mi se vidimo sljedećem. Pozdrav!